Novi Beograd i Zemun sa nama i ukoliko nas dobijete, dobit ćete i po palačinku. Halo, halo, halo. Jeste vi u palačinku? Halo? Jesi u Beograd, papa, jesi ti, bre? Ja sam, ko je? U Beograd, jesi ti u Beograd? Beograd sam, ko je? Pa kako, ko je, bre, Luca dole? Ko? Luca tvoj što te stalno sluša uz Beograda, bre. Jesi u Beograd, papa, 10 godina želim ti svu sreću, sve ti želim. Jesi u Beograd? Ja sam u Beograd. U Beograd. A se bavaš. Ne. Jesi... Nemoj se bavaš, u Beograd stvarno. U Beograd, pa odakle bi radio nego u Beograd? Bravo za godišnjicu, toliko ti još želi svoj Luca. Šta? Bravo za godišnjicu! U Beograd, si stvarno u Beogradu me zema, da bavaš me, znam da me zemaš. Buraziro, gde bi bio, po u Beogradu smo. U Beograd? Jesi bio u Beograd? Da mi kažeš isto, jesi bio nekad u Beograd? Brate, jesi ti normalno živim u Beogradu, šta je s ovo? Pa znam da je bavam s tebe čoveče. Da ti mene zemoš? Slušaj, da te pitam. Pitaj. Je znaš, kaže, dva ćelavca idu ulicom. Ko? Dva ćelavca. Ćelavca, dobro. Da, ko je ćelevi? Znam. Onaj ko ima našu glavu. Aj, čao, aj. Hajde, Luto veše, čao Luto. A, majko moja. Beograd. Halo, halo, halo. Halo. Jesam dobio? Halo, papa, jesi ti, bre? Ja sam, ko je? Aj, Luta. Opa. Naša godišnjica, Luta. Gde si bre Luto? Pa prošle nedelje je bila godišnjica. Ali kako? Ali znaš da mi popet, znaš da mi nema. Pape, Molim. jesam dobio? Šta, urazano? Pa programe me čuješ? Čujem te. A da te pitam nešto, ali iskreno da mi kažeš. Ajde. Si ti u Beograd? Da li si ti u Beograd? Brate, jel me zezaš ti, pa živ? A iskreno da me pitam, jesi vi u Beograd? A pitam mi da ste bili. Ujče mi pričao da ste bili. Ujče moj. Tvoj će ti pričao da smo bili u Beograd. Jesi vi u Beograd? A ne bavaš me, ja si bio ti zabri. Si ga vodio u bioskop, on mi kaže da te vodio u bioskop. Ko ti kaže ujče? A što mi rekao? Kaže, vodijete u bioskop i kaže, otišli tamo da kupite karte i pitali koliko karte. Kaže, ona u Leznica 550 dinara i gratis kokice. I ti si rekao, da može da meni kokice samo. Jesi tako mi rekao ujče, tako? A ko ti ujče? Pa kako bo ujče, bre, tako, možda vodi u Beograd, bre. A ti u Beograd, da ti pitam? Jesam, bio sam. A ne maloš me, znam da mi ne maloš. A ujče mi rekao, njemu verujem, ujče. A ko ti ujče? Ne maloš, znaš ti ko je ujče, vodite u bioskop. Veliki onu trži snajper, kad ste gledali. Luto. Sečka se buru, ono kad skače. Znaš ti godišnjica, ej. Hvala ti. Gledao sam te stani, čakaj, molim te, gledao sam te bio si na televiziju neki dan, da? Da. Pa vidio sam te. Kod Amidžića. Kod onog bilderi, ono što, kako ide ono s bilderima, ono? Jeste, to smo pričali, jeste. Luto, hvala ti puno, burazeru. Pa da te ujče isto puno. Pa, ko ti bre ujče? Pa da, smo dijete u bioskop u Beograd, znaš da? Laži, burazeru, ajde čujemo. Pozdrav za Lutu. Jesi gledao film kad se buruk? Ekstra. Alo? Alo, pape, si ti? Jesam. Luta ovdje. Čekaj, stani. Pape, si ti? Stani da te pitam nešto. Dobio, čekaj. Stani da te pitam. Zašto ti godišnjica, pape, Luta ovdje, ej. Želi ti svu sreću. Luto, samo te pitam. Čekaj. Alo, jesi ti, pape? Jesam dobio? Jesi, dobio si. Sačekaj, jesi ti onaj Zoki? Zašto ti godišnjica? Hvala ti, burazeru. Jesi ti onaj Zoki iz onog Ražnja? Ma znam, brate, ovaj lud. Jesi ti onaj Zoki iz onog Ražnja što me zvao u antidepresiju? Zoki, jesi ti taj? Nemo jedeš govne, ti Zoki. Alo? Jebo te Zoki da te jebo. Alo, Luto. Gdje su bio što pri tako, gdje malo si? Pape, si bio u Beograd, a bio si, znao si. Nikam je ujče, ej. Šta ti je pričao? Šta? Samo da ne pitam, slušaj, je li istina da kad ideš
kod ulica u ruku preskače sam vanjske šine u Beograd te ne ubije struju u glavu. Je li istina to? Jeste, istina je. I pa kad ste buduće ste bili na utakmicu, rekao ti? Jesmo bili, a ko ti uviče bre u razredu? Pa ja si zemale. I vidio tamo nešto Sokotalo neko radi. Šta? Sokotalo popravlja dole nešto radi. Dobro, znaš ti neki vic? Jesi bio u Beogradu? Pa ja, jesi ti bio u Beogradu? Nisam buduće pričao i kad ste vi bili zajedno u Beogradu, kad ste budio u utakmice dole kad si išli, da si preskakao sa vanjske šine te ne ubije struju u glavu. Kad neće, ti gore preskačeš pa neće ubije struju u glavu. I slušaj, srećna ti godišnjica, to bude, volite svaka 10 godina, nije mala stvar. Nije, Burazaru, samo nemo da... Dobro, znaš neki vic? Jesi bio u Beograd, je malo, ja sam bio. Ne mogu meni ovo... Samo mi reci, jel znaš neki vic? Pa da, slušaj, vazi šofer, znači, vazi u tamo. Šta? Vazi šofer vazi u tamo. Šofer vozi autobus. Jeste. I? Jedan putnik tu iza kaže, majstere, pusti air condition, znaš. Dobro. Znaš šta kaže ovaj drugi? Ne znam. Majstere, ne molite te čupavce, pusti nešto naravno. Koliko imaš godina, Luto? Kakav? Koliko imaš godina? To se mora sve da znači. Halo. Halo? Luto! Halo, sam dobio pape, si ti bre, čave se! Halo, sam dobio pape bre! Jesi, gdje si ti? Pa tako ja, pa 2009 se ne mogu nikako da dobio bre, čave se, ti šta sam u Beograd? Pape! Ili u Beograd stigo sam, ej! Ne čuješ pape, strašna ti godišnjica, želim ti strašno, želim ti sve najbolje! 19 godina nije mala stvar, sve ti želiš moj luda! Brate, Stigo sam u Beograd, pape! Dobro, u Beogradu si? U Beograd, bre, i vi tu sa krenuo u takvih začeli sve za veliku i gledaju futbol. Da u takvih sam krenuo da gledate nas, uđe mi dole u Beograd. Aj, možeš sporije, ljubite, brate, uzbuđen si mnogo. Pa uđe mi dole u Beograd da gledam u takvice, tebe u takvicu, večeras igra futbol i igraju Zvezda, bre. A, ideš da gledaš Zvezda Arsenal, Luto. Da, u takvicu srećna ti godišnjica od tvog lude, 3 nedelje pokušavam da te dobijem, nikako ne mogu. Gde si bre, Luto, jesi živ? Reci mi samo ko ti je uviče, hoćeš mi reći na kraju. Pa uđe zakon dijete, što se jebavaš, bre, ti znaš da ti ovo dio, bre. Bili ste vi kad ste bili na dio, kad se preskakaju trovanske čine, da mi zari struju glavu, pričam mi da to sve, šta ti te jebavaš, bre, sad je. Luto, samo te pitam, stvarno nemaš veze sa Zokijem iz Dražnja? Ma koji bre Zoki, je bre ti Zoki? Dobro je, brate, nemo se ljutiš, bre, šta Pa te? nisam bre Zoki, bre, luta tvoj 10 godina, ej, srećna ti godišnjica, bre. Ovo je Luto. Luta tvoj te, pa uđe me tate vodio, te šta se jebavaš, bre, ti se jebavaš. Ne znam te, jel imaš neki vic, Luto? Kako? Pa ne, jel imaš neki vic? ne jebavaš, Nije, brate, ne jebavaš, bre, luta. Uđe me da u Beograd, da ono takmice, da? A imaš vremena da svratiš do... Nemaš vremena da svratiš, imaš vremena da svratiš do nas na Slaviju? Pa, ti da svratiš? Na Slaviju. Pa ne znam, bre, u Beograd da dolazi, ja ne znam nikad nisam bio u Beograd, sad sam došao u takmice, to je to, bre. Prvi put si u Beogradu? Po prvi put u Beogradu uđe me do Beograda, ko kad ti priveka stiši u takmice, što da ne baš stavi. Luto, ali koliko ostaješ u Beograd? Pa samo večerasi da vraćamo se, samo gledamo takmice i posle kući idemo. Dobro, ništa, žao mi, mislio sam sutra nekako da se vidimo, da popijemo koju. Pa ne znam, ja možda ako dođe pa ako mi uče da vedem u Beograd da ću dođem, hoće da te vidim, stvarno. Dobro, javi se ranije, pre nego što počne kontrakviz negde u 2-3, traži me, pa da se nađemo. Pa kako, na koji broj da se zovem? Pa na ovaj da me... 3 nedelje te zovem, nisam te dobio, jedva sam te to dobio, čao. Luto, ne možeš kad je kontrakviz, nije tako... Kako? Pa daj mi tvoj telefon, te neću da zovem ja lično. Pa ne, kako ti dam moj telefon? Pa kaži mi, sad ću da upišem. Pa ne mogu u program da dam. Pa dobro, kako se mogu, pa kad ne mogu ja da te... Otkud ja znam, pa nikad nisam bre bio čoveč. Dobro, Luto, ajde sutra kad ustaneš ti nazovi na ovaj broj i traži mene, pa se mi čujemo. Hvala ti što si... Mene. A će se javiti, sigurno. A bilo ko da se javi, samo traži mene i naći će me, ja ću te zvati. A ne malaš mi znam. Ne bre, majke mi, Luto, ćemo te upoznamo, hoće te vodimo na ručak, hoćemo ti platimo sobu i neko nešto. Evo, Duka... Ti me vodi se ručak? Ja, svi, cele... Kako misliš za 10 godina? Da. Ja si čovjek. Luto, mora nastavimo dalje, hvala ti puno što si zvao. Pozdrav od Lute, veliki pozdrav za tebe. Ajde, lepo se provedi. Hvala, čao. Ćao, majko moja.
Majko moja.